Pozdrav, dragi ljudi. Evo, u jutarnjim časovima sam odlučila da doručkujem sad ko šta voli, kako voli, može da bude i kao desert. Ja sam to odlučila da mi bude doručak, može uz mleko, može uz jogurt. Jako je, mnogo brzo se radi, ne peče se. Znači u pitanju je punjena tortilja sa jabukom i rendanom, kao što vidite, uz ostale dodatke. Evo sada ćete da vidite šta ja tu sve stavljam. Izrendala sam jabuku, nekih 5 srednjih, onako, mogu da kažem više manjih jabuka. I ovdje su mi tortilje u pripremi. Znači, krenut ćemo prvo sa šećerom. Ja koristim ovaj žut šećer. Znači, otprilike, opet kažem, sve stvar ukusa. Ko voli slađe, ko voli. A da, ove jabukice, ja sam namjerno kupila te neke manje, prirodnije. Jer u današnje vreme baš se dosta prskaju. I onda volim više ove neugledne male jabukice. Ali su baš slatke. Zatim, dodajem, ja ovako kupujem, kupujem na merenje vanilin šećer, jer baš ga volim i volim malo više da ga upotrebim. Evo vidite. To bi to otprilike bilo. Kažem, svako može, zavisno. Onda tu je cimet, pod obavezno. Evo, jedna kašičica cimeta, ova mala. Možda i nešto manje. Zatim, ja volim karanfilić. Sad, kažem, opet stvar ukusa. Nekoga voli, nekoga ne voli. Stavite nešto što vi volite. Evo, dajem vam recept po nekom svom ukusu. Međutim, vi stavite što volite. Tu otprilike karanfilić se stavlja jako, on ima oparit ukus. I on se stavlja mnogo malo. Evo vidite. I može susa, može suncokret. Evo, ja ću otprilike pola kašike suncokreta, a dodat ću malo, u suštini susa neću, imam ali neću da ga dodam, nema potrebe. To sad lepo sve pomešamo. Zdrav doručak, može i desert. Tu neko može da stavi ako voli. I uz ovo, ja ne, ali može da stavi recimo malo i grčki jogurt. Malo to evo ovako da pusti sok. Može ko voli recimo šlag da stavi preko tortilje kad bude ovo gotovo. Postoji različite varijante. Ja volim više ovako suvije. A i moja porodica. I sad ćemo da filujemo. Otprilike pola ću ovo da za 2 tortilje, nema potrebe više. I ja to ostavim da malo odstoji, da tortilja upije jabuku. Evo vidite.
Evo i druga. To bilo 2 palačinke od tortilje sa jabukom. Kažem, možete sad od ozgoda da stavite šta volite. Lajkujte, zapratite kanal i ako imate neka pitanja u vezi ovoga, slobodno pitajte, odgovorit ću na sva moguća pitanja. Pozdrav!